Dobro veče. Gledate N1 dnevnik, ja sam Maja Žeželj, ovo je Vesti dana. Svedok okrivljeni Srđan Lalić izjavio kako je klan planirao atentat na predsednika Vučića. Sad imamo potvrde i znamo i ko je sve u tim pričama učestvovao. I nema te alhemije kojom ćete Velju Nevolju, zvanog Veljo Belivuk, prebaciti u Demokratsku stranu. I ostale vesti i teme u dnevniku. Opozicija traži reakciju na jučerašnji ispad poslanika naprednjaka i vređanje žena. Dok sam govorila juče za skupštinskom govornicom, poslanik Srpske napredne stranke je aludirao na oralni seks. Kosovo u centru diplomatske aktivnosti. Vučić narednih dana sa Makronom, Lajčakom i Boreljom. Ruske snage u Ukrajini napuštaju Herson, prelaze na desnu obalu Dnjepra. Napeto na izborima za Kongres SAD-a. Republikanci imaju blagu prednost u predstavničkom domu, demokrate u borbi za Senat. Sutra pretežno sunčano, temperatura do 19 stepeni, u petak moguća kiša. Iskaz svedoka okrivljenog Srđana Lalića postao je glavna tema na političkoj sceni. Lalić je juče na suđenju grupi Belivuk-Miljković izjavio kako je taj klan planirao atentat na predsednika države. Vlast u Skupštini tvrdi da je opozicija na strani Belivuka, a opozicija odgovara da je upravo Belivuk bio blizak Srpskoj naprednoj stranci. Okrivljeni svedok saradnik Srđan Lalić na suđenju organizovanoj kriminalnoj grupi Belivuk-Miljković tvrdi da je pripreman atentat na predsednika. Pojavit će se novi podaci, mi sad imamo nove pakete sa telefona skinute. 11. 12. mi smo 27. ovog imali, oni počinju da govore o ubistvu i o napadu na mene i sad imamo potvrde i znamo i ko je sve u tim pričama učestvovao, ko su lica koje je trebalo da učestvuje u izvršenju i u prvom pokušaju, i u kasnijem pokušaju i tako dalje. Nije to bila prevelika tajna. Službe su sprečile atentat, kaže premijerka Ana Brnabić, ali su nalogodavci još na slobodi. Konačno sada kada smo čuli priznanje od onih koji su planirali napad na srce države, da li ćemo čuti makar jedno izvini od onih koji su ismevali rad naših službi? Pita se premijerka, a pitaju se i poslanici ko je na strani ozloglašene kriminalne grupe. Taj čovek, kog citirate, kom se divite, šta već sve radite, planirao atentat na Aleksandra Vučića i za to dobio krvav novac. Znamo da neki put bolje Veljka Belivuka sa ove strane brane nego što ga brane njegovi advokati. Da li ste zaista imali ikakvog udela u organizaciji tog atentata? Imate neka saznanja da je njegova bezbednost i bezbednost njegove porodice ugrožena, pa molim vas uhapsite te ljude. Da li su tu pipci došli do nekih naših službi i nekih ljudi u sistemu države Srbije? Jedva čekam da se klupko odmota. I nema te alhemije kojom ćete Velju Nevolju, zvanog Veljo Belivuk, prebaciti u Demokratsku stranku. On je izjavio, ja sam istaknuti član Srpske napredne stranke. Trebao vam je da bi obezbeđivao inauguraciju Aleksandra Vučića. Pa nije vas hapsio Veljko Belivuk, nego je Veljko Belivuk hapsio Lidiju Valter, novinarku Danasa. Zavrto je kragnu ovde na dan inauguracije predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Politizacija suđenja kriminalnom klanu za 7 teških ubistava i niz drugih krivičnih dela prisutna je od početka, kaže novinar Danasa Vuk Jeremić. Kada su Belivuk i Miljković govorili o svojim vezama tobožnjim sa najvišim predstavnicima vlasti, to je ili nije prenošeno ili šturo prenošeno pod izgovorom da to nema nikakve veze sa konkretnim sudskim postupkom i da je to njihova namera da politizuju slučaj.
Ista stvar može da se kaže i za ovaj Lalićev iskaz. Dakle, ni on nema veze sa ovim krivičnim postupom. Nigde u optužnici se ne navodi namera grupe da svrgne vlast. To je politizacija ovog slučaja bila neminovna od samog starta. Ako ne govori istinu, Lalić rizikuje da izgubi status svedoka na osnovu sporazuma koji je sklopio sa tužilaštvom. Okrivljeni mogu da se brane kako god misle da je za shodno, pa i da govore laži. Okrivljeni saradnik, s druge strane, mora da govori istinu i on je položio zakletvu koju inače polažu svedoci pre nego što daju svedočenje u sudu, pod rizikom da ukoliko se dokaže da nešto od onoga što on govorio nije tačno ili da je prećutao nešto, neki bitni detalj za tužilaštvo, taj sporazum bi hipotetički mogao da bude raskinut. Miloš Đošić, N1 Beograd. U Skupštini Srbije dogodilo se brutalno nasilje prema ženama. To tvrde poslanice opozicije i traže smenu potpredsednice Skupštine Sandre Božić, a od nje i njenog stranačkog kolege Dalibora Šćekića da vrate poslanički mandat. Šta se sve dešava iza, a šta ispred kamera u skupštinskoj sali? Ovo je poslanik Srpske napredne stranke Dalibor Šćekić. Kamere ga juče nisu snimile, ali poslanice opozicije tvrde da su dobro snimile njegovu gestikulaciju. Juče se dogodilo brutalno nasilje nad ženama u parlamentu. Dok sam govorila juče za skupštinskom govornicom, poslanik Srpske napredne stranke je aludirao na oralni seks. Dalibor Šćekić je više nego jasno svojim jezikom dodirivao unutrašnju stranu levog obraza, aludirajući na felaciju. Ono što su videle poslanice opozicije, predsednik parlamenta nije, ni uživo, ni na snimku. Ništa, ni približno onome o čemu ste govorili se nije desilo, na tom snimku toga nema. Pa kamera ne stoji na Daliboru Šćekiću sve vreme. Ako nije Dalibora Šćekića, kamera je snimila Sandru Božić. Ne mogu da ne primetim da se pojedine poslanice opozicije vrlo rado prolaze kroz redove Srpske napredne stranke. Ne znam da li se preporučuju i da li bi da sede u tim redovima ili vrlo često vole samo da prođu to da. Mi smo juče prošle nas tri kroz skupštinsku salu, zato što se naše kancelarije nalaze upravo tamo kroz hodnik gde su sede i predstavnici Srpske napredne stranke. Nama je nacrtana meta da se mi nudimo. Mi smo slobodne poslanice, kretaćemo se kuda hoćemo u Narodnoj skupštini. Niko neće ograničavati slobodu govora i slobodu kretanja narodnim poslanicima. Ali novi prolazak poslanice Narodne stranke među naprednjačkim poslaničkim klupama nije prošao glatko. Molim vas, Milenko, nastavite. Zovi obezbeđenje, brzo. Milenko, nastavite, molim vas. To je bezuspešan pokušaj izazivanja bilo kakvog incidenta i provokacije. Molim vas, ne obazirite se i nastavite dalje. Skupštinska rasprava vrlo često je na ivici incidenta. To kako se vi ovde ponašate, to je dno ljudske bede. To tako se vi ponašate, obudite prema ženama ovde. Sra vas bilo. A znate koga se vi jedino plašite? Aleksandra Vučića. Od njega drhtite kao mali miševi. Nemam nikakvu dilemu da gospodin koji je malo čas govorio vidi miševe svuda. Postoje određene ustanove koje mogu da pomognu ljudima koji vide miševe da ih više ne vide. Ali pre toga ne sme vinjak ujutru na gladan stomak i sve ostalo. Popodne o vinjaku i miševima, prepodne o primjercima i primatima. Da imamo bolje obrazovanje, on bi znao da su ljudi primati i da nije uvredljivo nazvati nekog čovekom, ali jeste uvredljivo nekoga nazvati primjerkom. Gospodo primati, najveći primat među primatima upravo održao govor. To je najelitniji primjerak primata. Korisni idiot, to je termin kovanica koju su komunisti smislili, nije to uvredljivo. Mnogo je više onih koji se zovu beskorisni idioti. Ovde je jedan koji ni se tera, ni se vodi, tako kod mene kažu šumadinci. A kako se vodi Skupština? Opoziciju koja ima iskustva u prethodnim sazivima, atmosfera podseća na onu pre bojkota. Hoćete da kažete atmosfera danas ista kao 2018. Oni koji nisu bili...
ne bih rekla da je gora u jednom samo delu, što ne znači da neće biti. A to su čuvene opomene. Ovo je sada u akceleraciji, tako da to može samo da bude još eksplozivnije i neprijatnije. Koliko je tek neprijatno onima koji su prvi put u skupštinskim klupama? Teško je to opisati, zaista morate da doživite, možda kao Mordor. Emina Kovačević, N1, Beograd. Neformalna grupa 25 nevladinih i organizacija civilnog društva tražila je danas od vlasti da zaustave nasilje prema ženama kroz uvredljivo dobacivanje na sednici Skupštine Srbije. Iako Skupština Srbije već dugo nije mesto dijaloga i telo dostojno svoje političke i društvene uloge, zasedanje u okviru druge sednice 8. novembra ostaće zapamćeno po uvredama, seksističkim ispadima i nasilju prema poslanicima opozicije. Vređane su i izložene poniženje od strane predstavnika i predstavnica vladajuće stranke kroz orkestriranu akciju sa namerom da se devalvira njihovo poslaničko i žensko dostojanstvo, da se ućutkaju, obeshrabre i konačno odstrane iz političke arene, navodi se u zajedničkom saopštenju. Krizi na Kosovu se ne nazire kraja, Beograd i Priština u stavovima su sve dalji. Institucije napuštaju Srbi sa severa Kosova u opštinama, Centralnoj izbornoj komisiji, kosovskim bezbednostnim snagama. Predsednik Srbije najavljuje značajne sastanke u Parizu tokom mirovnog foruma. Mediji istovremeno prenose saznanja o francusko-nemačkom predlogu za dogovor Beograda i Prištine. Prema navodima Euraktiva i Nove.rs, u dokumentu se navodi da dve strane potvrđuju nepovredivost granica i poštovanje međusobnog teritorijalnog integriteta. Dok Srbi sa severa Kosova nastavljaju da daju otkaze u kosovskim institucijama, predsednik Srbije najavljuje put u Pariz. Tamo će se sresti sa šefom evropske diplomatije, posrednikom Evropske unije za dijalog, francuskim predsednikom i, kako kaže, vidjet ćemo kakvi će još susreti u Parizu biti. Sada je sasvim ogoljeno i jasno svakome da to što je postojalo od institucija postojalo je zahvaljujući činjenici da mi poštujemo svoju reč i svoj potpis. Podsjeća da je u pitanju potpis tadašnjeg predsednika vlade Srbije Ivice Dačića. Izvršili sve što je trebalo da izvršimo. A sad je vreme da ove druge dve strane i da se otelotvore ova dva druga potpisa, što će reći zajednica srpskih opština da se formira, baš kao što su Srbi sa Kosova i Metohije rekli, i nemojte lažno da tumačite propise koje smo ustanovljavali zajednički i da nam govorite da nešto piše što ne piše. U Prištini nije bilo reči o onome što piše u briselskom sporazumu. Kosovski premijer Albin Kurti na sednici vlade ponovo je uputio poziv Srbima da se vrate u institucije i zahvalio im na očuvanju mira i bezbednosti. Problemi i tyre nuk janë vendimet tona. Njihov problem nisu naše odluke, čak ni rokovi predviđeni u njima. Do jutros je izdato 1012 upozorenja. Nisu zabeleženi incidenti i nisu registrovane žalbe. Njihov problem su bombaški napadi, paljenje automobila i kuća, pritisci i beskrajne pretnje onih koji imaju problem sa zakonom. Onima koji nalažu napuštanje institucija smeta zakonitost i ustavnost, borba protiv kriminala i korupcije na Kosovu. Srbija je u boljoj poziciji jer je sporazume ranije ispunila, smatra direktor agencije Beta. Ponašanje i Kurtija i ovo zatezanje sa srpske strane, napuštanje institucija, sve to je ipak deo jedne igre koja vodi ka nečemu što će se zvati da li trajno rešenje, održivo rešenje, kako god bilo, a što se često vezuje za ovaj plan Makrona i Šolca. Da su taj plan od 9 tačaka imali uvid, navode Euroaktiv i Nova S. U skladu sa sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju koji su potpisale obe strane, Kosovo i Srbija će sve sporove između sebe rešavati isključivo mirnim putem i uzdržat će se od pretnje ili upotrebe sile. Oni ponovo potvrđuju nepovredivost sada i u budućnosti granica koje postoje između njih i obavezuju se da će u potpunosti poštovati međusobni teritorijalni integritet. U tekstu između ostalog piše da će Kosovo i Srbija razvijati dobrosusedske odnose i rukovoditi se zajedničkim težnjama ka članstvu u Evropskoj uniji. Sporove će rešavati mirnim putem i promovisati mir na Zapadnom Balkanu. Predlog, navode mediji, predviđa razmenu stalnih misija između Kosova i Srbije. Sanja Sovrlić, N1, Beograd.
Predsednik Srbije danas je odlikovao dvojicu kapetana koji su napustili kosovsku policiju, Nenada Đurića i Aleksandra Filipovića. Istakao je da će Srbija zbrinuti njih, kao i druge koji su se povukli iz kosovskih institucija. Odlična im je budućnost. Oni imaju odličnu budućnost, radit će u državnim organima Republike Srbije. Tako da nam ostaje da se dogovorimo i svakako neće imati niža primanja. Naprotiv. Radit će svoj posao za svoju zemlju i za svoj narod. Mladi su obojica, još mnogo, mnogo posla i mnogo, mnogo dobrih i važnih zadataka je pred njima. Tako da neće biti penzionisani, neće biti na ulici. I niko od ljudi neće biti na ulici, to je oko 3.500 ljudi. Između 3.000 i 3.500 ljudi. Tako da za sve njih ćemo se pobrinuti koliko možemo negde da kasnimo dan, dva ili tri, ali nigde nećemo duže od mesec dana da kasnimo. To da znate. I ti ljudi moraju da imaju tu vrstu sigurnosti. Srbija brine o svom narodu i Srbija brine o svojim ljudima. Iako je početkom septembra prosvetna inspekcija naložila direktorki vrtića u Pećincima da vrati decu za koju nije bilo mesta u toj predškolskoj ustanovi, to se još nije dogodilo. Majka deteta koja je ostalo bez mesta u vrtiću kaže da zbog toga decu moraju da vode u Šimanovce i da za to izdvajaju 20.000 dinara mesečno. Ministar Ružić obećava da će inspekcija izvršiti nadzor. Iako s početka septembra imamo izveštaj prosvetne inspektorke da je direktorka predškolske ustanove u Pećincima nezakonito postupila i nezakonito nekoliko dece izbacila iz vrtića, naloženo joj je da postupi po zakonu i da vrati decu u vrtić, ta direktorka Anita Volčevski to još uvek nije uradila. Mi postavljamo pitanje kako je moguće da se jedna direktorka oglušuje o nalaz službenog lica, o nalaz prosvetne inspekcije koja je njoj nadređena. Ministre Ružiću, ako niste za tu funkciju, zašto ste je prihvatali? Evo, bili ste vreme vašeg mandata, deca su nam izbačena iz vrtića, ponovo imate mandat, vratite nam tu decu u vrtiću. Ako vi ne možete, dajte Miloradu Pantiću Lukiju, pa neko on vraća tu decu, izgleda da se ne smete od njega. Šta nam radi predsednik? Otvara nov vrtić u Pećincima. Pa predsednik ima mesta. Ima mesta u svakom delu Pećinaca ima mesta. Eno, sala zvrlji prazna. Zašto deca ne idu u tu salu? Moje dete je išlo i ništa je nije falilo. Otvara vrtić. Isto će otvoriti kao i onu školu što je trebalo do sad da bude napravljeno, da otpadaju plafoni. Kad pada kiša, prokišnjava škola, sve se sliva ni sijalice i roditelji se bune. Kada su čuli da će biti vrtić otvoren, pitali su šta je sa školom. A u nastavku dnevnika i ova priča. Kako se turska kompanija Berteks pokupila i otišla iz Kragujevca i ostavila bez posla 108 radnica. Pre toga o ruskim snagama koje odlaze iz Hersona. Ruskoj vojsci je naređeno da se povuče iz ukrajinskog Hersona, jedine regionalne prestonice koju su zauzeli od početka invazije u februaru. Ruski komandant u Ukrajini, general Sergej Surovikin, rekao je da više nije moguće snabdevati grad. Povlačenje znači da će se ruske snage u potpunosti povući iz regiona na zapadnoj obali reke Dnjepar, saopšteno je tokom predaje raporta ruskom ministru odbrane. Zamenik guvernera Hersona, kog je postavila Moskva, navodno je poginuo u saobraćaju i nesreći. Tu vest je objavio njegov kabinet, a inače ukrajinska policija ga je tražila zbog izdaje. Razmotrivši sa svih strana aktuelnu situaciju, predlažem da se odbrana organizuje po levoj obali reke Dnjepar. Shvatam da to nije lako rešenje, no njime ćemo istovremeno sačuvati živote naših vojnika i u celini očuvati sposobnost ratovanja te grupacije vojske. Držanje odbrane na desnoj obali na ograničenoj teritoriji nema perspektivu. Osim toga, ovim će se osloboditi deo sada angažovanih snaga i sredstava za ofanzivna dejstva, između ostalog u drugim pravcima u zoni sprovođenja specijalne vojne operacije. Sergej Vladimirović, saglasan sam sa vašim zaključcima i predlozima, pristupite povlačenju vojske i preduzmite sve mere da osigurate bezbedno prebacivanje vojnika na oružanja i tehnike iza reke Dnjepr. Slušam.
Pokretanje vojske biće izvedeno u najkraćem roku. Posle izbora u Sjedinjenim Američkim Državama konačnih rezultata još nema, ali dosadašnji pokazuju da su demokrate prošle bolje od očekivanog. Crveni talas republikanaca nije se dogodio, ali baš kao što su ankete i najavljivale, čini se da će preuzeti kontrolu nad predstavničkim domom. Pitanje je samo kolika će ta prednost i biti. S druge strane, neizvesna borba za Senat i dalje traje. Iz Vašingtona izveštava Bratislav Đorđević. Prvi rezultati pokazuju da očekivanja u proteklih nekoliko nedelja koje su republikanski zvaničnici izražavali da će ovo biti jedan takozvani crveni talas, jer crvena boja je boja republikanske partije, plava demokratske partije, ta očekivanja se nisu ostvarila. To je ono što je sasvim sigurno. Republikanci su i dalje favoriti da možda preuzmu kontrolu u predstavničkom domu, trka u Senatu i dalje jako neizvesna. U ovom trenutku ostale su još samo četiri države koje će odlučiti o ishodu. Trenutno i republikanska i demokratska stranka imaju po 48 senatora. U sledećem sazivu ostale su trke u Arizoni, Nevadi, Viskonsinu i Georgiji koje još nisu proglašene. Svi ishodi su mogući da republikanci imaju minimalnu prednost 51-49, da bude 50-50 kao i sada i da odlučujući glas, onda bude glas potpredsednice Kamale Harris, što bi značilo da demokrate imaju kontrolu, a postoji i mogućnost da demokrate dobiju 51-49. Ono što je izvesno, trka u Georgiji će verovatno završiti u drugom krugu koji se održava 6. decembra, zato što ni jedan od kandidata sa prebrojenim gotovo svim glasovima nema 50% glasova birača koji su izašli na izbore plus jedan i kako sada izgleda male su šanse da će neko od njih to dobiti i verovatno će se preći u drugi krug koji, kažem, održava se 6. decembra. Ako se može reći da je neko od republikanskih kandidata zaista pobednik jučerašnjih izbora, to je guverner Ron DeSantis koji je pre 4 godine postao guverner u jednoj jako neizvesnoj trci na Floridi, koja je tada još smatrana, mislim i dan danas se smatra državom u kojoj nije izvestan ishod, ali posle ovih izbora verovatno će se drugačije gledati i na Floridu, jer je Florida prilično standardno glasala republikanski u poslednjih nekoliko izbornih ciklusa. Ron DeSantis je ubedljivo pobedio svog protivkandidata Charlia Crista i pokazao da može da računa na veliku podršku i u potencijalnoj trci za 2024. DeSantis se već duže vreme pominje kao ozbiljan kandidat republikanske stranke da bude protiv kandidat Joe Bidenu na sledećim predsedničkim izborima. Sve radnice kragujevačke fabrike trikotaže Bertex Tekstil dobile su otkaze. Turski vlasnici su otišli, proizvodni pogon se prodaje. Država je 2 godine davala subvencije preduzeću i tada je bilo zaposleno 300 radnica i radnika. Potom su krenula otpuštanja, a poslednjih 108 radnica proglašeno je za tehnološki višak i dobile su otkaze sredinom oktobra. Otpuštene radnice kažu da će blokirati saobraćajnice ako im se do 15. novembra ne isplati te zarade i otpremnine. U pogonu Bertex tekstila u Kragujevcu 5 godina su izrađivane majice i duksevi. Država Srbija je subvencionisala dolazak turskih investitora tako što je 2 godine isplaćivala zarade i doprinose za 300 zaposlenih, kao i u opremanje proizvodnje. Ministarstvo privrede je 2017. do 2019. godine uplatilo Bertexu najmanje 4.122.000 evra subvencija, kako piše u ugovoru. Milica Rajić je samohrana majka iz Stragara. 5 godina je svaki dan putovala na posao 35 km do Kragujevca. Sada je socijalni slučaj sa kreditom. Otkazi u Bertexu nisu došli iznenada, slutili smo da će da se desi zbog smanjenog obima posla. Prepostavljali smo da će doći do ovog scenarija. Ja sam samohrana majka, u takvih u firmi ima mnogo. Naše plate koje smo ovde imali, na osnovu čega smo dizali kredite, je jedini prihod koji smo mi ostvarivali i sada smo svi u velikom problemu.
Krajem 2019. godine, kada su presahle subvencije države, Berteks je počeo sa postepenim otpuštanjima, a poslednjih 108 radnica je na birou rada od 14. oktobra. Radilo je poslednje vreme preko 100 radnika. Preko 100 radnika je dobilo otkaze. U jedno vreme fabrika je imala i preko 300 zaposlenih. Subvencije su postojale, dovela ih je vlada Republike Srbije. Plate nismo dobili, avgustu, septembarsku, oktobarsku, pola meseca nismo dobili, otpremninu nismo dobili ništa, kao rečeno do 15. da čekamo, ako ne bude do 15. onda da tužimo, ali od toga nema ništa. Pa radila sam na poslovima peglanja, kontrole, pakovanja. Trenutno našla sam drugi posao, ali nisu mi isplaćene zarade. Rukovodstvo Berteksa je ugasilo internet prezentaciju firme, pa je nemoguće stupiti u kontakt. Doskorašnji predsjednik Veća samostalnih sindikata Kragujevca tvrdi da su radnice dolazile i žalile se na pritiske i da sindikalna podružnica nije mogla da se formira. Od početka rada te kompanije Berteks, radnice su počele da dolaze u sindikat i žalili se na svoje ugovore o radu koje su imali, a nisu radili. Žalili se na uslove rada, na zlostavljanje na poslu. Šili su s nekim materijalima iz kojih je letela prašina. Kada su tražili, dali su im jednu zaštitnu masku, a sledeću su morali sami da kupe. Pa nije bilo dozvoljeno da se formira sindikat i bilo je jedno zlostavljanje, rekao bih verbalno, da i ponižavanje i vređenje. Otpuštene radnice turske firme Berteks naglašavaju da ukoliko im se ne isplate zarade i otpremnine do 15. novembra, da će pokrenuti tužbe i krenuti u blokade saobraćaja u Kragujevcu. Milan Nikić, N1, Kragujevac. Meštani i više sela Aranđelovačke opštine blokirali su lokalni šumski put u selu Bukovik zbog učestale bespravne seče drva, krađe traktora i upada lopova u domove. Na ovaj način je, kako tvrde, oštećeno 250 domaćinstava u selima opštine Aranđelovac. Meštani poručuju da za to krive policiju, Srbija šume i lokalne vlasti, jer ne preduzimaju ništa. Ukoliko te službe ne preduzmu neki korak, učesnici blokade u Bukoviku najavljuju radikalnije mere. Meni je ukradena ovde posečena šuma, gde imam, posedujem vlasnički list i sve. Ukraden mi je traktor u Aranđelovcu koji sam kupio da bi mogao da obrađujem svoju zemlju. Međutim, već ne izvesno vreme nemam čim da obrađujem, sve zarasta u korov. Meni je isto posečena šuma dva puta, izlazila je policija, uzimali su zapisnik, ali nisu reagovali kako treba da se reaguje. Ja sam i naveo čoveka ko mi je posekao šumu i da koga sumnjam. Ali oni nisu teli to da uvaže moje mišljenje, nego su naveli dečake koji su to vreme, kad je meni šuma isečena pred Uskrs 2019. bili u zatvoru u Kragujevcu. Sutra sunčano i toplije, da vidimo šta još kaže naša Sara Botić. Kosili vlažne maramice, proizvod godine 2022. Četvrtak nam donosi pretežno sunčano vreme sa temperaturom iznad proseka. Ipak, za razliku od danas, biće nešto više oblačnih intervala. Nalazimo se pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska, što se na vreme ogleda u vidu vedrog neba, stabilne atmosfere i temperatura iznad proseka. Zato će noć pred nama biti pretežno vedra i hladna. Tokom jutra očekujemo pojavu magle, a ponegde i prizemnog mraza, odnosno temperatura ispod nule. Posle razilaženja magle biće sunčano i tako će ostati sve do popodnevnih sati, kada će sa severa početi da navire sve više oblaka. Krajem dana na severu Vojvodine moguća je i kiša. Minimalna temperatura biće od samo 2 stepena na jugu do oko 6-7 stepeni na severu Srbije. Prvi deo dana će duvati južni vetar, a shodno tome i temperatura će biti u porastu, maksimalna sutra do 19 stepeni. U drugom delu dana sa severnim vetrom pristići će i hladniji vazduh, tako da će osvežiti. U petak, dakle, svežije, temperatura ispod 15 stepeni uz moguće padavine. Za vikend temperatura ostaje slična, ali sledi postepeno razvedravanje. U subotu je moguće slaba kiša samo na jugu, dok će od nedelje biti vedro i suvo. Toliko o vremenu, želim vam prijatno veče. Kosili vlažne maramice, proizvod godine 2022. Gledali ste Dnevnika, odmah posle Dnevnika pogledajte i za vesti. Gost Danice Vučinić večeras je novinar i spoljnopolitički analitičar Boško Jakšić. Gledajte N1.